Zahvaljujući manifestaciji Kros RTS-a kroz Srbiju, danas se više od 400.000 mališana družilo i trčalo na različitim sportskim borilištima širom zemlje. Učestvovala su deca predškolskog i školskog uzrasta. Generalni pokrovitelj manifestacije bilo je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja u saradnji sa Sportskim savezom i Savezom atletskih talenata Srbije. I Pirot je bio deo ove izuzetne manifestacije, zahvaljujući deci iz predškolske ustanove Čikajova Zmaj. Mi smo sad imali prilike, nakon par godina, kad smo bili malo usporeni zbog korone, da ponovo napravimo jedno masovnije takmičenje dečije, zahvaljujući tradicionalnom RTS krosu kroz Srbiju. Svi gradovi Srbije su obuhvaćeni tom manifestacijom, pa između ostalog i naš grad. Ne učestvuju samo predškolci, učestvuju i srednje i osnovne škole. Mi smo želeli da ispoštujemo procedure, da se 100 metara trke ispoštuje, a to nam je najadekvatnije bilo baš na ovom terenu. Zahvaljujemo se ujedno i fudbalskom klubu Radnički koji nam je omogućio da iskoristimo njihov pomoćni teren za ovu našu fizičku aktivnost. Kao što vidite, deca su jedva dočekala moment da malo oslobode svoju energiju. Nama je drago kad osetimo svi njihovu energiju i kad vidimo koliko to u stvari znači, šta je to u stvari, to je budućnost Srbije. Održano je nekoliko trka u različitim kategorijama, a sve su bile propraćene grajom i vriskom. Deca su uživala, pokazala takmičarski duh, ali iznad svega bilo druženje. Zovem se Irina i ja sam iz Crvenkape. Si uživala danas? Da. Jel bi voljela da se ovakve trke češće održavaju? Da. A ti treniraš neki sport, osvojila si diplomu? Ritmička gimnastika. Zovem se Ognjen Ignjatović. Treniraš neki sport? Pa treniram gimnastiku i atletiku. A kakav je bio ovaj kros RTS-a, jesi uživo? Pa jesam, super je. Mnogo drugara, mnogo... Pa da, mnogo drugara, imam drugare neke od van vrtiće. Volio bi da ovo češće bude. Da. Ja se zovem Mila i ja sam u zabavište, ali sam zaboravila kako beše. Ne znam kako se zove vrtić, ali sam u zabavište idem. Nije važno. Kakva je bila trka? Super. Mnogo drugara, kako je tebi izgledalo? Pa to je bilo super. Zovem se Vidak i iz Nevena sam. Iz Nevena. Kakav je ovaj kros bio danas, ova trka? Bi si osvojio neku medalju? Ne. Koji si bio? Četvrto. Naravno, to nije važno. Svi su pobjednici. Mnogo drugara je lepo ovde. Da. Ja se zovem Helena, iz Neven vrtića sam i super je bio ovaj kros. Kako ti se zove vaspitačica? Marija. Dobro, jesi se umorila, je li teška ova trka? Nije. Znači super. Da. Zovem se Nemanja, prezivam se Nikolić. Kros je bio odličan, bio sam treće mesto, dobio sam medalju. Vidim da ti treniraš u kom klubu? U KMF fudbal treniram. Jako su mi dobri treneri i jako mi je lep sport. A kakvi su vaspitači, kakvi su drugari u vrtiću? Odlični. Sreće i osmesi dece razgalila su srca svih prisutnih. Najuspešniji su dobili i diplome, ali to je najmanje važno. Sva deca su danas pobedila. Ona su budućnost Srbije.